izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Jasmina Stijević je, možemo slobodno reći, zvezda Instagrama i TikToka. Penzionerske dane odlučila je da provodi malo drugačije. Kako kaže, umjesto štrikanja džempera, htela je da vidi šta se dešava na društvenim mrežama. Pročitaj ovo moje, molim. I taj pogled doveo danas do hiljade i hiljade pratilaca. Naša Bojana ovog jutra razgovara sa Jasminom. Bojana, tvoja sagovornica je pisac i član Udruženja književnika Srbije. Hoćemo li čuti danas za ovaj 29. februar neke njene stihove? Ma, čućemo i stihove, a moram da kažem da je Jasmina i dobra domaćica i da nas je danas ugostila. I evo, ja sam je donela jedan poklon, pošto se u kuću ne dolazi praznih ruku. Jasmina, dobro jutro. Ček, zdravo. Izvolite, ovo je za vas, čvarci. Nije, boga mi, ovo za mene, nego vidim ja da ćete vi to da smažete. Pa mora, bit će kuma, donela kuma, odnela. Da, to. Jasmina, šta danas pravimo? Slušaj, ček samo prvo da razjasnimo. Da li smo, jeste vi... Koja ste vi televizija uopšte? Pa kako ne znate, najavili smo se Blic televizija. Blic televizija, dobro, znači domaća. Domaća, nego kako? Ovo stavim sve. Pa sve, ajde, od viška glava ne boli. Dakle, stavili smo čvarke. Stavili smo sve, stavili smo čvarke. Stavili smo majoneza, nećemo kažemo kog. Stavili smo jedno kuvane jaje, beli luka. Dobro. I pošto je domaća televizija, stavljamo domaći senf. Senf, okej. Kad mi bude došla neka druga televizija, anglosaksonska, onda ćemo da stavljamo Saint Dijon ili Saint Estragon. A sad stavljamo doma... Čekaj, kažete, vidite toliko sve odoka. Pa naravno. Tako, mi pravimo danas namazni čvaraka. Pa naravno, odokativno. Moja pokojna tetka je govorila, kad je pitaš za neki recept, ona kaže, staviš dva pregršta. Uključujem struju. E, ajmo, dobro. Sad samo sekund da se to sve lepo izmiksa. Ja očekaj, nisam stavila masline. E, možda i bolje, ja nisam ljubitelj maslina, tako da ako ne mora, ne mora. Zato što su ljute. Moje masline su ljute. E, dobro. Znači, vi ste, a pripremili ste i proju, to isto moram da kažem. Proja je zakon, čoveče. Dočekali ste nas stvarno onako domaćinski, što bi se reklo. Pa nemoj da štrikaš ovu teksturu, nismo lepo samleli. Nema veze, poješće se. Ali Jasmina, ajde sad da mi razjasnimo gledacima. Vi ste rekli, ja sam vas pitala kako želite vas potpišem. Vi ste rekli kao umetnik. Umetnik. Pa da. Zašto? Pa zato što sam ja umetnik sam zato što umećem pesme i priče u knjige. I sad bacam knjige. I onda sam umetnik. Dobro. Pa nišao sam član udruženja za ovaj književnika srpskog, kako zove? Srpsko, kako zove? Udruženje književnih pisaca. Da. Pa tako? Da. Srbije, da. Tako je. Da, znači to sam. Što je dobro, ćeš probaš? Hoću da probam. Ja. E, a je? Samo još malo da ga sjedinim. Meni je ovo fantastično. Ne morate. Tamo pa mora, ostalo je tvrdo. Pa tamo se krcka, pa neka. A. Još kad se namaže na proju, to će biti bomba. Da, da, to je istina. Jasmina, kažite mi, vi ste stvarno postali baš poznati i na Instagramu i na TikToku, prate vas i mladi i stariji. Kako se vi nosite s tom popularnošću, jer vas prepoznaju ljudi na ulici? Jel vam prilaze? Pa slušaj, evo vidi kako sam se tebi javila ono večer kad smo se dogovarale. Tako sa svima, ja sam sa svima... Ako vidim da me gleda duže od 2 sekunde u oči i da i vidim tu, to je bljesak prepoznavanja, ja kažem zdravo, prva. Jel? Da. I kako oni odreaguju? Isto zdravo. Jel priđu da se slikaju? Pa priđu neki da se slikaju, nekima nije do slikanja, baš ih briga za slikanje. Na, tako da popričamo se, što da ne. Pa šta fali? Pa ništa, pa ljudi smo. Pa svi isti jezik pričamo. Pa normalno, normalno. Ali vi ste onako da kažem... Poprilično interesantni, ono što znam kada reč o vašem privatnom životu, da ste se vi udavali 2 puta. Pa ajde, je. To nije ništa čudno, udaju se žene i po 3 puta. Ali vi ste se 2 puta udali za istog muža. Evo izađe on sada, samo izađe da ne bi, ga, samo da ne bi bio tu kad to pitamo. Istina. No, pa kako je došlo do toga? To je mnogo dugačka priča, moraš da snimiš celovečernji film o tome, da. Ajde, ukratko, onako malo. Ma ne može ukratko da si to ispriča. Jel može čovjek da se zaljubi 2 puta u istog čoveka? Eto tako da vas pitam. Šta si me pitala? Da li čovjek može 2 puta da se zaljubi u istu osobu? A može sve vreme da bude zaljubljen. Jel može? Da. A da se razvede. E, dobro. Ovo ste lepo rekli. A ovo što ja moram da vas pitam, dame se ne pitaju za godine. Da. Ali ja vas moram da pitam. Pa glupa je.
Šta vi kažete kada spitaju koliko... Pa čekajte, ne možete samo vi da jedete, moram ja malo. Pa jedi, pa jedi izoga. Jer kad se ohladi, nije lepa. Nije lepa, a ovo sveže, pravac iz jedne sula. Slušaj, to se svake godine menja, te godine. Ko će to da pamti, čoveče? Dakle, vi ste... Ajde, vi ste mladi, odušite ono što je bitno. Preko nekoliko. Preko nekoliko godina imam. Preko nekoliko. Da. I vi ste vrlo specifični po tim maramama koje stalno nosite. Čak ste snimali neki video kako to stavljate. Pa kako vam to teško, to neka procedura? Stavljam na glavu, čoveče. Uh-huh. Ali bro, što si u tome, kako složiš? Kako složiš, aha. Pa nije valjda da to moram sada da radim. Ne morate. Ne, a znate što hoću vas pitam? Čitala sam dosta o vama i negde ste rekli da kod sebe najviše volite to što znate da kažete neću. Jasmina, kako to naučiti? Kako naučiti da kažem neću? Pa slušaj. Čekaj da progutam, ako se davim sad. Ajde. Ovako, nemojte da se udavite. Veš, pa sad ćeš ti da jedeš, a ja da pričam. Pa malo, ajde. Opasna si. Pa malo, šta ću? Ja sam ogladnila. Slušaj, probaš pre svega, ako neko pojma nema kako će ja kaže neću. Dobro. Proba prvo na svojim bližnjima. Dobro. Kažeš neću i preživiš. Znaš, pa onda se proširiš. Proširiš dejstvovanje na ljude koje ne poznaješ. Tu je tek lako da govoriš neću. Izbjegavaš laganje. Jer ako kažeš ne mogu, onda moraš da smisliš razlog. Zašto ne možeš, pa da taj razlog ne bude dovoljno dobar, pa da smisliš još bolji itd. itd. To me zamara. To me zamara, kažem neću i gotova stvar. Zašto neću, onda ispadaš glupo društvo ako pitaš zašto neću. Da. Neću, zato što neću. Tako je, svakom ima pravo da neće. Tako je. Ajde, bogat. I Jasmina, evo za kraj da kažemo, pesništvo je svakako vaša velika ljubav, je li tako? Jeste, ja pišem, da. I sad ćemo da iskoristimo priliku da pozvamo gledalce. Da kažemo, prošle godine, ne znam kad se padao prošle godine, početak proleća, ove godine bude 20. marta u Akademskom pozorištu Branko Krsmanović, koje je najstarije akademsko pozorište u Evropi. Ne? Dobro. Biće održan moje poetsko veče ponovo, u čast početka proleća. Jer ja kao naši preci smatram da godina počinje sa početkom proleća. Dakle, to će biti koji datum? 20. mart u 8 uveče. U 8 uveče, tako da evo, Miljana Elena, ko hoće da čuje stihove, čuće ih 20. Neka marta. Dođe. Neka dođe, molim lepo. A sada evo, kao što ste vidjeli, Jasmina se zaista potrudila na slepo ugosti i mi moramo da se odjavimo jer ovaj namaz od čvaraka ipak treba pojesti. Ma da, ajde. Ja tako? Ajmo. Seći to, gotovo je. To je to. Ajde još malo biznicamo. Evo, završavamo. Bojana baš lepo provodi 29. februar. Tako je. I mi ćemo ga ovde provesti lepo uz hranu, malo druženje. Došlo je vreme nekima za doručak, a nekima već i za užinu. Ali svakako, došli smo do kraja još jednog izdanja Jutra na Blic. Vidimo se sutra u isto vreme, na istom mestu. Do tada želimo vam sve najbolje. Prijatno.